Ćao ljudi, dobrodošli u Casting Game. Zapravo, izvinite. Dobrodošli u novo ime mog kanala Matematički Game. Izvinite, samo da stišam. Danas ćemo da igramo GTA Vice City. Moja omiljena igrica. Dobro, GTA San Andreas mi je voljeniji, ali njega ćemo. Možda ćemo i na mom novom kompu kad ga dobijem. Ali bit će i toga, ne brinite se vi. Danas to se odesi. Danas ne znam šta ćemo da prelazimo, samo da pomerim ovo ovdje. Ajmo danas da prelazimo Averyja. Da, to bi bilo. Idemo do Averyja. I dugo nije bilo snimanje, izvinite zbog toga. Evo, danas sam ovaj video pripremio za vas. Sad ćete da ga pogledate i nadam se da ćete da uživate. Jer bi ja voleo da uživate i da ostavite like, da podelite na ovaj video, da podelite sa svojim ostalim prijateljima koji bi voleli da igraju sam na Clash Royale, dođu u moj klan i da ostavite subscribe. Dobro, ovo će da to biti hit. Ja mislim da se tako zove misija. Ja bih se prešla na Demolition, ja se ne sećam. Da vi to ide. Uskoro dobijem nov telefon i imat će 3 GB RAM odnosno na ovaj moj koji ima samo jedan. Sad će da bude super i moći će. I bit će super. Svidjet će vam se, nadam se da će sve da vam se svidi. Danas nadam se da ćemo da pređemo 20 subscribera. Ne, možda bude free scam. Dobro, evo ga, to je blizu. Da sam uvijel otiš. Šteta što ne može da se preskače ovoliki zidovi kao u San Andreasu. Ovo je zadnja Averyja misija, ja sam mislila da ćemo idemo Demolition, ali sam zaboravila. Ušto je lepo ovdje. Ovo nije baš najlepša majica koju sam ikad video, ali neka, sve se mora morati. Dobro, imam puno metaka, 1049 sa 30, što je puno. To će dugo da mi traje. To će da mi treba. To će da mi treba. Izvinite, sad ovo je najčudnije da penjem. Ću da skačem, baš mi briga za 5 HP-a. Dobro, dobijam nov mikrofon uskoro. Ali ako dobijem PC, valjda neće i mikrofon. Ali nadam se da ćete svejedno lepo da me čujete. Šta mislite da im bacimo granatu? Ili da ih jurimo? Dobro, morat ćemo se kolima s kojima smo do sad.
Valjda će njegov auto ako nije. Pobegu? Je li on pobegu? Da beži. Beži, što se kriješ? Dobro, u nezgodnoj smo situaciji. To moram da kažem. Ovaj auto ne voli. Ovaj auto baš ne voli. Jesam valjda pukla gume. Mada, jel ovo možda mi smeta? I... Dobro, bio sam glupa, sam pravi. Moram uvek sve da propastim. Ali takav mi je život. Ovo će da bude jedna težka misija. Da. Ali pre sam lako prelazio u misiju. Nemam pojma što mi sad bi. Ovo je teško. Dobro skreće. To je zda. Daću. Moram da ga pucam mecim. Ali ne brini se to, ja ću sa strane. Je li moguće da sam toliko glup? Baš me briga, moram da pređem u misiju. Ramirez Hers. Ovo jeste teško. Ovo je najsporiji auto na svijetu. A ne moram da ga raznasim. Vidi koliko mu trebalo da pređe u ovoliko malu razdalju. Ajde. To. Emara. Super. Da ćemo da stignemo onu Diazu. Pompen smo zadnju radili, jel tako? Kod kolonela je ona teška, koji baš sad ne bi. I što nam ostaje? Diaz. Ipak ćemo na Diaza. Ovo je glup auto. Ne mogu da ali on ima isti auto. Vide koliko mu treba da pređe ovaj glupi most. Pa ne. To smo. Dobili smo ono što smo, nemam pojma što sam išao tamo. Tamo upravo ima Infernus. Ali ovo je manje lepo, ja da čekam da priđem sve sad. I danas je danas za epizod. Danas izlaze 3 epizode. I to samo, danas je GTA Vice City dan. Može tako da se kaže GTA. GTA Vice City dan. Zato što ne mogu da premetam. Da preskočim ovaj poziv. Dobro, idemo na misiju. Evo The Fastest Boat. Da, sjećam se da smo to prelazili.
Ali neće da smeta kao opet, dobro. Gledala sam zadnji put svoj Palm Pan. 80. Ja mislim da se tako zva. Dobro. Ja ću da premotam ono dok se vozimo do tamo. I vidimo se. Kao što vidite, stigli smo, znam da je to blizu ovdje, sad ću malo da trčnem. Biće sporije. Dobro, treba mjemara. Malo mi zapušenost, pa mi zbog toga malo čudan glas. Izvinite zbog toga. Morat ću da skačem. Moću da skačem. Nažalost. Stig smo. Pa to izgleda. Samo što trebamo da uđemo. Tamo ja mislim nima onaj. Ali neka. Dođu. Kruger. Pa moram... Gdje ću da umrem do tada? Da, umro sam. Bar sam morao da umrem. Dobro. Izvinite. Vidimo se kad ja dođem do mesta dok sam stigla. Ćao. I evo nas opet. Da se pucamo. Pucnjava. Dobro, juri me jedna zvezdica. Da me ovaj puc. Dođi. Sam da ih ovdje. Da. I ovdje onda. Kad ga spustim, to ih onda ima puno. Da sam je zabakao. Ove smo brzo ubili. Sad ću moći sa bezbu. Sad me jure 3 zvezdice. Sad moram da odvedem do svog imanja. Nadam se da ću to da stignem za ovo vrijeme. A, stiš. Vidim ga koliko je ogromno. Da, to je najlepši imanj na svijetu. I to je to. Da, to je to. I to je to i od ove epizode. Vidimo se u sljedeći. Ćao!